aromatični spoj lešnika i meda. To je u najkraćim crtama ono što se nalazi u teglama veverka. A priča o samom brendu počinje pre više od jedne decenije, to jest od 2008. godine. I to na potpuno neočekivan način. Naime, protagonista naše priče, Mirko Perić iz sela Petka kod Kostolca, i pored toga što se njegova porodica bavila pčelarstvom nekoliko decenija, rešio je da se udalji od te porodične tradicije. Gotovo da je potpuno raskrstio sa pčelarenjem, a sve u cilju da srpskom tržištu ponudi nešto što do tada nije imalo priliku da proba. Poslovna priča krenula 2008. godine, kada sam rešio da počnem proizvodnju nekih posebnih medicinskih kineskih gljiva. Tad su bile štake u pitanju. I nakon dugog niza godina, uspona padova, lekcija, muka i ostalih stvari, što je sasvim normalno, mi smo i vratili se na prvobitnu osnovu koja je bila došlo do 86. u kući, to je to pčelarstvo. Kada sam počinjao privatni biznis, smatrao sam da pčelara ima poprilično i da ja nema potrebe da se upuštam u tako nešto, jer je tržište preplavljeno medom i, kažemo, proizvodima na bazi njih, ali je to, kažemo, bilo samo moje neko pogrešno ubeđenje. Kako nam je i Mirko rekao, na vreme je uvideo koliko je pogrešno rezonovao, te se 2015. godine vratio porodičnoj pčelarskoj tradiciji i shvatio da ljudi i dalje ne prepoznaju kvalitetan med. Cilj mu je bio da takvu praksu, koliko je to u njegovoj moći, i promeni. Ideja je bila da se okrenemo preradi i da napravimo nešto inovativno, nešto drugačije, nešto po čemu ćemo biti poznati i jedinstveni, naravno. A ujedno je ideja bila da, kažemo, napravimo neku finu prevaru za sve one koji vole da jedu med, to jest ne vole da jedu med, a znaju koliko je med zdrav, savršen, ali onda jednostavno na kraju uđu u prodavnicu i kupe neku vrstu industrijskog krema i na kraju on završi, recimo, u palačinci ili nekom kolaču, torti, šta god, umesto, recimo, da zaslade sebe i celu priču savršenom namirnicom kao što je med. Kako bi zadovoljio kupce sa takvim navikama, Mirko je stvorio proizvod koji je ujedno i zdrav, a koji može da zadovolji sve čokoholičare. Samim tim rodio se brend Veverko, koji je sastav 70% meda i 30% čistog lešnika. Kao ideja, jednostavno, lično sam ja, naravno, volim da jedem lešnik i iskreno, kad god se nađem u prodavnici, gde god piše lešnik, ja se uhvatim za to da li je novo ili staro, to mi je prvo onako. I onda sam shvatio, u stvari, koliko je on u potrošnji i u potražnji što se tiče kontorske industrije i da je on, taj, kažem, jedan od savršenijih sirovina koja daje tu stvarno posebnu čarobnu čokoladnu notu svim tim proizvodima. I tako da sam malo eksperimentisao jedno dobrih, možda čak i godinu dana, dok sam došao do tog pravog recepta i rezultata. Ako ste ikad posetili neki sajam hrane, momka u žuto-crnoj odeći niste mogli da ne spazite. Istina ima i svoju crveno-crnu uniformu. Budite sigurni, to je svakako Mirko, koji je rešio da na taj način napravi bum. Da posetiocima manifestacija nudi da probaju ovaj namaz, to je dovoljno. Sami će se vratiti po još. Prve reakcije kad im kažete šta je to, to je med sa lešnikom, oni odreaguju ono kao, ok, dobro, ne moram to da probam, to je kao, otprilike doživljavaju u svojoj glavi, to pričam onim ubeđenjima pogrešnim, kao to med i orasi ili med i lešnik, možda malo drugačije, ali ništa specijalno, dok ih, kažem, ne ubedimo da probaju. Jer je to suština te inovativnosti, da se napravi nešto od standardnih proizvoda, da se napravi malo drugačije, i to je sasvim dovoljno da proizvod počne da jedu neki širi krug potrošača koji do tada nije to uopšte konzumirao. Napore ovog mladog preduzetnika i specifičnost njegovog proizvoda prepoznala je i jedna velika nemačka firma, pa je Veverko postao i deo DM inkubatora.
gde je inkubator iznedrio, da kažem tako, dva nova proizvoda, to su, kažemo, Veverko malina i Veverko višnja, gde je u kombinaciji med sa lešnikom, sa dodatkom maline i od druge kombinacije sa dodatkom višnje. Ali je suština da se tu ne koriste ni veštački dodaci, niti bilo kakvi počivači ukusa, mirise, muglatori, ambulatori i ostale mambo-džambo varijante, kako volim da kažem. Zato što je dovoljno je napraviti, kažem, ono kako je priroda dala u osnovi, sa čistim izvornim sirovinama, znači sa tom celom svežom malinom, sa tom celom svežom višnjom, gde su to, recimo, i naši, kažemo, jedna od autohtonih srpskih sorti, znači svetu poznata arinska malina, posebna sorta te oblačinske višnje. Ovo predstavlja i veliku šansu za brend Veverko, jer ne samo da će se ovaj namaz nalaziti u rafovima u Srbiji, nego je ostavljena mogućnost i izlaska na inostrana tržišta, to jest svuda u svetu gde DM Drogerija ima svoje prodavnice. Sve ovo je dalo novu snagu Mirku, koji ambiciozno pravi nove poslovne planove. Planiramo da tu kategoriju ovih proizvode na bazi meda sa tim medicinskim gljivama, pošto iako smo, kažemo, prestali sa proizvodnjom gljiva, krenuli smo da širimo taj segment koji, opet kažemo, možda malo manje poznat kod nas, ali je u svetu star samo par hiljada godina, to je ta mikoterapija ili lečenje gljivama. I naravno uvek širenje ovih standardnih varijanti, možda neki Veverkov kolačić da napravimo, to je za sada neka mala ideja u razredi. Brojne nagrade sa različitih manifestacija govore da Mirko razvija biznis u pravom smeru, a mi jedva čekamo te novitete za koje smo uvereni da će na pravi način zaslaviti život svakome ko ih proba.